Ja, gospodo, stvarno ne bih hteo da spekulišem, kao što vidite, interesuje me rebalans grada Beograda, interesuje me projekti u gradu, interesuje me bolji kvalitet građenja Beograda, svi zaboravljate, ja mislim da sam tu izjavu i dao juče, da ja jesam i dalje gradonačelnik grada Beograda i tu funkciju bavim se odgovorno i potpuno sam posvećen tome. Ja sam potpuno zadovoljan, srećan i ponosan na sve aktivnosti kojima se trenutno bavimo i o tome razmišljam. Verujte, kad bi se bavio tim spekulacijama koje vi govorite, mislim da bi poludeo ja i svi mi zajedno. Dakle, ono što meni interesuje to, a novinari naravno rade svoj posao, svako ima neke svoje informacije. Moja informacija je vezana za rebalans, vezana za strategiju razvoja grada Beograda, vezana za investicije, vezana za GSP, vezana za školske autobuse i sve ono o čemu sada pričam. A da li to znači da ostajete na mesto gradonačelnika do raspisivanja novih izbora beogradskih? To ćemo da vidimo. U ovom trenutku ja sam tu, gospodin Vučić je predsednik ove države i on je taj koji će na kraju i rešiti šta će i kako će biti. To je jasno rekao, ali u ovom trenutku ja se bavim svojim poslom i nemam nikakve druge instrukcije osim toga.